Kako se zoveš? Petar Markovic. Ti si našao? Da, da, ja sam. Čujem da si ti brao badnjak danas. Da, išli smo danas sa Čikanešom Nenadom Đorđevićem da berimo badnjak. Lepo smo se proveli, nabrali. Znaš šta donosi ovaj zlatnik? Pa sreću u ovoj godini. Šta si zamislio kao sreću za delo? Pa najpre da budem odličan učenik, da budem zdrav. Dolaziš u crkvu? Da, da. Jesi sportist? Da, treniram karate. Karate. Čestitam. Hvala. Bravo, kako se zoveš? Petar. Petar, prezime? Marković. Učenik? Učenik 8. razreda. Čestitam.